Dobro večer, želim, dragi knjiški moljci. Nadam se da mi se dobro držite i da ste zdravi ovih dana. Danas radimo nešto malo drugačije. Ovakav tip snimaka do sada nisam radio na kanalu. Kao neke liste knjiga posvećenih određenoj temi ili neka rang lista ili nešto slično. Razmišljao sam dugo o ovome, vidim da da neki drugi knjiški youtuberi isto to rade s vremena na vreme, da se to ljudima dopada, tako da rekao sam sebi zašto da ne probam i ja, pa volao bih da se i vama dopadne, to šta ja znam. Recite mi vaše utiske na kraju, kako vam je ovo sve izgledalo i da li biste voljeli da vidite još ovakvih projekata u budućnosti. Jedan od razloga i zašto ja nisam radio ovo do sada je možda i zato što vrlo često za ovakvu vrstu snimaka je potrebno dosta čitalačkog iskustva, da imate dosta širok spektar pročitanih knjiga, najraznolikijih tema, tako da kad izaberete određenu temu ipak morate da imate šta da izaberete, šta da pokažete, jel tako? Međutim, ja sam još uvijek dosta mlad i nemam još toliko pročitanih knjiga, ali eto, za ovu današnju temu sam uspeo da izdvojim nekih 5 dela koje bih vam predstavio. Budući da nam je pre samo par dana došla zima, novogodišnje doba, mislio sam da je prikladno da eto, danas govorimo o 5 takozvanih zimskih klasika. Vidim da i drugi neki, da kažem, ljudi koji snimaju knjige, rade kao te neke liste opuštene kao knjige za leto, ne znam, knjige za jesen, kao onaj, jezivi deo godine, vezan za Noć veštica i tako dalje. Ja, kao što znate, ne volim da pratim neke konvencionalne, već te neke popularne ideje, da pratim nešto što je moderno, već da gledam da pravim nešto svoje što je za mene, što će mene izdvajati, ali ova ideja mi se na primjer dopala i znate da čitam isključivo klasike, malte ne, nije baš, ali gotovo. Danas sam želeo da vam prikažem svojih koje sam ja do sada pročitao, naravno verovatno ih ima puno više, ali 5 klasika koje se dešavaju tokom zime. Ovo neće biti nikakva rang ili top lista, znači ne nikakva lista po nekom kvalitetu samih dela, ovo su sve, vidjet ćete, u principu vanvremenski klasici, nepravedno je porediti ova dela međusobno. Ono što ova dela povezuje i što čini ovu listu jeste da se dešavaju tokom zime, ali to nije jedina stvar. Danas sam izabrao dela gde će čak i sneg i ta uopšte praznična zimska atmosfera vršiti veliki uticaj na same likove i radnju u samom romanu. Bio sam se dvoumio da li da snimim možda ovu listu ili 5 klasika sa najboljom atmosferom, ali ipak sam se odlučio za ovo, ali u svakom slučaju dosta ovih dela koje ću vam danas pokazati bi se u principu podudaralo i sa tom listom, jer kada govorimo o nekom zimskom ambijentu, atmosfera je ono što čini to delo takvim, da vam onako stvori jezu, da vas prenese u taj, da vas prenese na to mesto i tako dalje, da osjetite taj miris zime i tako dalje, da osjetite prosto taj čar svega toga. Volio bih da čujem da li ste vi čitali neke klasike koje se dešavaju tokom zime i u kojima sama atmosfera godišnjeg doba vrši veliki uticaj na fabulu. Ja sam izabrao 5, verovatno ih ima još koje sam čitao da se dešavaju tokom zime, ali sam izabrao ovih 5. Ukoliko vi imate neke druge, kažem, napišite mi dole. I kao što rekao, neki drugi ljudi su već snimali ove godine ovakav tip, recimo devojka koja se loži na knjige, jel tako? Znam da je ona, čini mi se, izbacila nešto slično i gospođica je pomenula
čini mi se, Louisu May Alcott, Male žene ili Dobre supruge. To je poznat primjer klasika koji se dešava tokom zime, ali budući da ja ne samo da nisam čitao to delo, već ga niti posjedujem u biblioteci, naravno da ga nisam ovde onda i predstavljao, ali to vam je također jedan od primjera. Prvo za danas je Ubistvo u Orient Expressu, najpoznatiji roman Agathe Christie i jedna od najčuvenijih avantura detektiva Hercula Poirota. Šta da kažem, bez ovoga stvarno ova lista nije mogla. Način na koji je Agatha Christie stvorila atmosferu u ovom delu je nešto nezaboravno zaista. Evo, ko je čitao, verujem da i sam zna da na sam pomen naslova Orient Express momentalno se ježiš i led ulazi u kosti. Naravno, na to dosta utiče i monstruoznost samog zločina, koji je Agatha Christie stvarno toliko inteligentno konstruisala, ali naravno radnja se dešava, što je isto interesantno, u Jugoslaviji, i to tokom jedne vrlo oštre jugoslovenske zime, u okolini Vinkovaca, znači u današnjoj Hrvatskoj, blizu Vukovara. I Poirot će se naći u tom čuvenom vozu Orient Express, koji ne može da nastavi jer je mećava na polju i sneg i okolina su potpuno zavejani. Interesantno je da sam ja ovo delo čitao tokom leta na plaži, i to ono nešto u 2 popodne kad sunce najviše upeče. Toga se dobro sećam. Ne mogu da zaboravim trenutak kad sam čitao ovaj roman, zaista. Što mi je stvorilo onako dodatan ugođaj, jer bez obzira na moj položaj ja sam se zaista smrzao dok sam čitao i zaista mi je ta hladnoća ušla u kosti. Zaista za mene i dalje neprevaziđen roman u svakom smislu Agathe Christie. Čitao sam već dosta toga od nje i nekako ništa ne može da mi priđe ovome zbog tolike originalnosti same ideje, konačnog raspleta. Verujem da je većina vas je poznato kako se završava slučaj, ali za one koji nisu, ipak ne želim otkrivati, jer ovo morate, opet ta izlizana fraza, ali morate iskusiti, ako ne da kažem sam zločin, onda definitivno tu atmosferu koju ne verujem da ćete iskusiti ovakvu negde drugdje u književnosti. I dalje mi ne mogu da izbacim iz glave scenu iz ovog romana. Naravno, većina radnje se dešava tokom noći, što je još onako dodatak. Zamislite ovo, voz stoji, zavejan, ne može da mrda, duboka noć, svetlo radi, ali treperavo, prigušeno. To su oni starinski vozovi sa onim kupeima, sobama. Poirot spava u svom kupeu, međutim tokom noći se tu dešavaju razne stvari, neko protrčava, neko vrišti. I onda Poirot ovako otvara vrata, proviruje da vidi šta se dešava. Još kad uzmete u obzir da se radnja dešava na našim prostorima u Vinkovcima, to stvara zaista onako jedinstven osjećaj. Teško je opisati ovo ako niste pročitali, ali ovo se moralo naći na ovoj listi. I naravno ne moram ni da govorim da ova mećava i sneg nisu samo spoljašnji. To je Agatha namerno odabrala zato što je to odražava i u unutarnje stanje samih likova, njihovih osjećanja i uglavnom predstava ogledalo ili odraz težine samoga zločina, nažalost. Sljedeće delo zapravo i nije roman, nego jedna vrlo kratka priča, ili tačnije bajka, čuvenog danskog romantičara Hansa Christiana Andersena.
I da, upravo ste, u pitanju je bajka Devojčica sa šibicama. Devojčica sa šibicama nije baš opuštajuća kao Agatha Christie. Da kažem, ajde, Ubistvo u Orient Expressu je ipak mnogo lakše štivo, koje je, rekao bih, namenjeno i prvenstveno za zabavu, kada se želite da se odvojite od nekog ili napora neke stručne literature ili nekih teških klasika. Da kažem, odlično delo za da čitate recimo tokom neke hladne zimske večeri kraj kamina, pokriveni, kako već zamišljate, odlična je Agatha Christie. I Devojčica sa šibicama i tekako treba da se čita tokom zime, ali ona nije baš, ne možete joj pristupiti na isti način, treba malo specifično raspoloženje, jer se ovde radi o jedno od najtužnijih dela koje možete pročitati u književnosti. O Hansu Christianu Andersenu sam već nedavno pravio poseban video snimak, tako da možete pogledati za 150 godina, za 150. godišnjicu. Ona naravno ima još jako mnogo bajki koje se dešavaju tokom zime. Čini mi se naravno Snežna kraljica čuvena, mislim Divlji labudovi, većina bajke Palčica se takođe dešava tokom zime. Međutim, na mene je Devojčica sa šibicama ostavila nekako najveći utisak. Čitao sam je ove godine, pre samo par meseci, tako da je utisak i takako još uvek prisutan. Naravno, verujem da dosta vaš već zna o čemu se radi u ovoj priči, ali ne bih nešto suviše govorio o njoj, jer zaista bajka se prostire na samo 4-5 strana, vrlo, vrlo kratka, ali doista vam kažem da ovo morate pročitati, jer ovo je jedno od onih dela, svi znamo, da kažemo, o čemu se tu radi, kao na primer Frankenstein ili Dickensa, koga ćemo sad imati sledeće. Da kažem, to su sve toliko globalno poznate priče da svi znamo otprilike u čemu se tu radi, ali verujte mi da s druge strane opet ne znate dok ne pročitate, jer svi znamo, ali utisak je skroz drugačiji kada vi pročitate samo delo, kada vidite sam stil, za početak i kako je napisana, a drugo i samu slikovitost koju vam pisac nudi. I ja sam mislio da znam Devojčicu sa šibicama, ali shvatio sam koliko je ne znam kada sam je zaista i pročitao prvog puta i prosto izvanredno je kako na tako malom prostoru i na tih, kažem, 4-5 strana koliko je Andersen uspeo da pre svega da stvori takvu atmosferu koja je onako teška, mučna, melanholična i prosto vas obuzima očaj dok čitate. I plus u sve to jednu briljantnu, divnu i poruku i zaista na jedan romantičarski, na njegov svojevrstan način prikazano. Bajka je na mene ostavila jednu onako bujicu pomešanih osjećanja i treba da se čita u ovo vreme, jer priča se dešava tačno na Novu godinu, uveče na Badnji dan, pa će čak i proći ponoć. Natera vas malo da razmišljate o drugim ljudima, da razmotrite šta to vi sve imate, a šta nažalost mnogi ne mogu sebi da priušte i na koji način su mnogi ljudi prinuđeni da provedu vreme praznika, pogotovo ovi siromašniji, i poručuje nam eto koliko zaista Nova godina i Božić treba da budu i praznici darivanja. Zaista je priča tužna i dovešće vas do suza kao i mene. Svaki put kad čitate ne možete da ne plačete uz ovo. Naravno, Andersen je tu izabrao namerno stvari koje onako baš upadaju u srce. Junakinja je mala devojčica, znači dete je u pitanju, siromašna bez igde ičega, bosonoga luta ovim
ulicama, šta je to, neka viktorijanska Danska, jel, tamo u sred noći, po snijegu mećava, onako atmosfera, kako zamišljate, onda kad viđate tople slike i to je zaista sve srceparajuće, slomit će vam srce. Kažemo, ostavlja s jedne strane te osjećanje očaje i nepodnošljive tuge i melanholije, ali s druge strane taj svršetak same priče daje i neku nadu, zato što puno je simbola, zaista. Možemo reći da je i cijela ova bajka jedna velika alegorična slika, zato što Andersen se koristi motivima šibica, motivima sjaja, svetlosti i zvezda. Tako da ništa nije onako kako zaista izgleda, već se sve nešto krije u dubini. S jedne strane i daje nam nadu da u jednom ovakvom svetu, koji nam se isprva čini ravnodušan, mračan, gde nažalost nikog ne interesuje način na koji žive neki siromašniji ljudi i tako dalje. Ali, kažem, sa druge strane daje neku nadu, zato što baka koja se pojavlja na kraju, koja predstavlja na neki način i Boga, verovatno, nam pokazuje da postoji tamo negde svet gde ćemo svi jednom otići, gde nema gladi, gde nema hladnoće, nema nemaštine i nema ravnodušnosti ljudske i bede. Tako da, teška jedna priča, morate da budete zaista onako pripremljeni i u raspoloženju, ali treba da se pročita baš zaista u ovom prazničnom dobu, jer zaista vam nudi jednu prosto poruku koja ne sme da se zaobiđe. Treće delo na listi je naravno roman Zamak Franca Kafke. Rekao bih da i bez ovog zaista nisam mogao da sastavim ovu listu. Sad, malo mi je teško da razlučim moj odnos prema ovom romanu. U mnogim aspektima je on, ako mene pitate, i možda i najbolje delo Franca Kafke, mada doduše nisam još čitao Ameriku, ali zaista najbolje delo Franca Kafke u mnogim aspektima, a s druge strane delo nije dovršeno, roman nije završen, pa je malo tu, da kažem, nije baš u redu da kažem, ali ne sumnjam i da ga je Kafka završio da bi to bilo vanvremenski, ali ipak, hajde, Proces je roman koji sam ja prvi put čitao i u to srednješkolsko vreme kada me je i navuklo na književnost, tako da svakako zauzima to neko posebno mesto u mome srcu, tako da nije baš bolje od Procesa, ali zaista u mnogim aspektima, među kojima je i atmosfera, definitivno ovo drži na pijedestal Kafkinog stvaralaštva. Svakako, u svakome delu Franca Kafke je ta atmosfera onako posebna priča. Već sam recenzirao na kanalu roman Metamorfoza, o Procesu do duše još nisam govorio, ali u svakom tom delu je prisutna ta već karakteristična takozvana kafkijanska atmosfera koja je onako jako mučna, dekadentna, teška, čini vas klaustrofobičnim i svakako unosi strah. Zamak je naravno opet na svoj način kafkijanski, jer se dešava tokom zime, kada je isto sve zavejano ispod metara snega, ali kažem, ovo je baš kafkijanska zima i ovo moramo odvojiti u posebnu celinu. Ova atmosfera kod Kafke nimalo ne nalikuje ovim ostalim delima na listi. Naš glavni lik će polako da upoznaje selo i njegove meštane i uvideći da se tu krije, nažalost, puno nekih vrlo mračnih tajni. Za početak, slično kao u Procesu, svaki lik je vrlo neobičan, svi se ponašaju krajnje čudno,
svakom fali neka daska, svakom liku fali neka daska zaista i svi znaju puno više od glavnog lika, ali niko neće da otkriva, verovatno većina iz straha, dosta njih iz verovatno otupelosti i zbog ispranog mozga. Sad, to je na vama da otkrijete, ali u svakom slučaju ono što ovo delo diže na neku veću visinu je, kažem, ta atmosfera zime. I takako nije praznična, već jedna horor zimska atmosfera. Kao što rekao, cijelo selo je zakopano snegom, sahranjeno, što je još neka simbolika kako i naslučujete, verovatno. Isto smećava, sneg veje, još ti ljudi onako su nešto opijeni, ispranih mozgova, da ne kažem zombirani, što onako svakako stvara jedan gorak ukus i uopšte vam nije prijatno dok čitate sam roman, ali to je naravno i cilj kafkijanskoga. I naravno na vrhuncu, iznad sela na brdu je i taj veliki zamak. Niko ne zna ko zapravo radi u tom zamku, šta se tamo zbiva, tamo postoji neka hijerarhija, ali šta ko tamo radi, to je velika tajna, ali u svakom slučaju je da taj zamak posmatra sve i svakoga. Moraš da radiš sve po pravilima kako ovi na čelu govore, ili ćeš snositi posljedice. Onako kako i očekujete, onako skriven autoritarni režim i neka iluzija ili samo privid neke sreće tih stanovnika. Tako da zamak je zaista nešto posebno i neće vam definitivno brzo izaći iz sećanja. Slično kao kod procesa, to se verovatno može protumačiti kao neka kritika, ne znam, političkih režima, raznih ideologija i tako dalje, ali ima tu naravno, ima jako puno ulaska u ljudske duše, način funkcionisanja tih međuljudskih odnosa, kao i uvek kod Kafke, sve je to vrlo kompleksno i to se mora ozbiljno pristupiti analizi zamka, tako da, kažem, zamak je već jedan ozbiljan klasik kome morate pristupiti onako sa koncentracijom, ali s druge strane ta atmosfera je onako stvara jako specifičan osjećaj i to je ta zimska kafkijanska. Konačno sam se navalio da pročitam nešto od Dickensa, tako da ovo je ujedno i jedina stvar koju sam pročitao u decembru 2025. To je ova čuvena Christmas Carol, ili ti božićna priča, ali imam ovo izdanje od Bernara, mislim nije ni bitno, Bernara iz 2016. I za ovo važi isto kao i za ovog Andersena. Svi misle da unaprijed znaju ovu priču, duhovi Božića, prošla, buduća, sadašnja, kako već, i nema šta da se priča dalje. I iz tog razloga sam ja želao da zaista iskusim kako odista izgleda ta priča. Iako sam kažem, svi otprilike znamo, ali novi utisak se stvori kad stvarno pročitate priču. Govorio sam, ja uvek imam neku averziju prema Dickensu, uvek gajem neku distancu i on nije naravno izuzetak, ali Dickens je toliko toliko napucan, toliko ga dižu u nebesa, toliko ga dižu do zvezda, broj prodanih primeraka i kvalitet pisanja, značaj pesnika, toliko ga na sve strane pominju, a to mi se čini onako zaista prenapucano samo zato što je čovek iz Engleske, samo zato što je engleski pisac,
da mora da bude toliko popularan, toliko dobar i toliko hvaljen svuda. Zato uvijek sam smatrao da ne samo Dickens, nego i na primjer Gatsby ovog Scotta Fitzgeralda ili ove, ne znam, Jane Austen. Do sada to je razlog zašto i do sada nisam pročitao ništa od Jane Austen. Nekako imam osjećaj pređašnji mi se stvara da ti ljudi ne zaslužuju ni izbliza toliku reputaciju koja im se daje, već da su oni na tom mestu samo zato što su engleski pisci, pa to sad mora da bude onako, jel? I naravno i posle čitanja Božićne priče i dalje to smatram činjenicom. Dickens je itekako prenapucan pisac koji, mislim, ne znam, ne shvatite pogrešno, dobar, kvalitetan je pisac, vrlo značajan, vrlo dobar, ali recimo da pravimo neku rang listu najkvalitetnijih dela, Božićna priča se definitivno ne bi našla ovde. Naprimer, Božićna priča mi je čak i neka lošija verzija, mogu da kažem, Devojčice sa šibicama, jer u poređenju sa Andersonom Dickens nema dušu, stvarno. Ne budem previše strog, možda su upravo i ta prevelika očekivanja i ta prevelika hvaljenost i reputacija u svetu Dickensa uticali na to da ova Božićna priča izgubi malo dušu vremenom. Ja sam svestan koliko je ova priča bila značajna u Dickensovo vreme kad je izašla. Ovo je viktorijanska Engleska, 19. vek. To je vreme kada su Englezi počeli malo već da preispituju svoja, da kažemo, religijska mišljenja i neke božićne tradicije, tako da je Dickens ponudio definitivno nešto novo u tom smislu i naterao ljude da se preispitaju, ali kažem, ova priča, ovo Christmas Carol je već danas toliko puta prikazivano u raznim medijima, toliko inspirisalo, toliko mnogo je inspirisalo drugih dela, da je i sam original na neki način postao, nažalost, izlizan. Ali zašto sam ja onda odabrao da stavim na ovu listu Božićnu priču? Jer ako je Dickens pravi majstor za nešto, onda je to definitivno stvaranje atmosfere. Samim Dickensovim stilom nisam očaran. Možda je uticao prevod na to, budući da je izdan iz 2016, ali ne verujem, jer Bernard je dobar izdavač i nisam imao problema nikad sa prevodom kod njih, tako da samim stilom nisam nešto očaran. Iako je poetičnost same priče zaista izvanredna. Mislim, ne kaže se bez veze da je Christmas Carol božićna pesma u prozi. Zato što ovo jeste zaista sve vrlo poetično i to je, da kažemo, ipak nekako uspeva da ispravi taj malo osrednji stil. Ako mene pitate, ali ta atmosfera, način na koji je Dickens uspeo da prenese tu atmosferu je zaista impresivan. To preplitanje tople božićne atmosfere sa onom mučnom, dekadentnom atmosferom hladne, oštre zime. Snežni viktorijanski London vas prosto davi dok čitate, ali i pored rekao bih da je ovde pre svega akcentovano na unutarnjoj zimi nego na spoljašnjoj, a možda čak i unutrašnja hladnoća, naravno glavnog lika starca Scroogea, prelazi i na spoljašnji svet, što je vrlo važan segment svakako. U svakom slučaju treba pročitati Božićnu priču, dobra je ovo stvar bez obzira na sve, kvalitetno je štivo, mislim, stvarno je vrlo, vrlo dobro delo bez obzira, jednu stvarno vrednu i dobru poruku nudi o, da kažem, pravom načinu slavljenja Božića, pravom duhu Božića, čak i mogu da kažem, i u blago hrišćanskom tonu, iako se ovo sve vidi da je onako engleski, mislim,
protestanti to sve mnogo drugačije gledaju od nas, ali ima čak i taj blagi hrišćanski ton, što je isto dobar, što je isto, rekao bih, vrlo dobro. U svakom slučaju, nije loše, dobra je poruka, što je najvažnije, atmosfera je vrhunska i to je to što bih rekao. Svakako, najbolje sam ostavio za kraj. I za kraj sam ostavio Kapetanovu kći Aleksandra Puškina. Da je ovo top lista, svakako bi se Puškin opet našao na prvom mestu. Ali opet, s druge strane, ovo je možda delo gde, da kažemo, sama zima i atmosfera ne utiče nešto preterano na delo, nije mnogo važno koje je godišnje doba ovdje, ali da, dešava se tokom zime i zapravo oko polovine negdje, trećina ovog dela je prisutna jedna zimska mećava, tako da želeo sam da uvrstim ovo na ovu listu, ali poenta ovdje nije u atmosferi, naravno, ovo je jedno remek delo ruske književnosti u svakom smislu, koja treba da se pročita zbog izvanrednih likova, impresivne poruke i prosto same strukture književnog dela. Kapetanova kći je zaista jedna od najčuvenijih priča Aleksandra Puškina, koju možemo gledati kao jednu istorijsku novelu i ljubavnu priču. Radnja Kapetanove kćeri, što je vrlo česta pojava kod Puškina, se dešava na jednoj vrlo burnoj istorijskoj društvenoj pozornici, a to je druga polovina 18. veka u Rusiji, za vreme vladavine carice Katarine Velike čuvene, i to za vreme Pugačovljeve bune. Jemeljan Pugačov je bio čuveni vođa Kozaka. Znate da je Rusija stotinama godina muku mučila sa Kozacima. To su predstavljali, kako su ih nazivali, divlje ratnike, tamo iz južne Rusije, Tatarstana, i oni su harali tamo po ovim ravnicama i prerijama, tamo onom ruskom pustoši, i oni su bili jako protiv vlasti i ruske carske porodice i stalno su protiv njih ratovali. Mislim, Pugačov je verovatno i jedan od najpoznatijih vođa Kozaka, koji je mnoge velike bitke dobio, i Puškin se, znamo, mnogo godina bavio istorijom Rusije 18. veka i također vrlo poznato i njegov, kako to da nazovemo, naučno-istorijski traktat Istorija Pugačova. Svakako i u noveli Kapetanova kći, uz našeg glavnog lika Grinjova, najvažniji lik jeste upravo sam Pugačov. Puškin će zaista sve to vrlo lepo da nam pokaže surovost samog Pugačova, bit će čak i tamo pri kraju će biti jedna vrlo dobra scena bitke same, dakle ući će u srž tih kozačkih pobuna, prikazat će nam način vladavine samog Pugačova, i ono što je vrlo karakteristično za njega je da se Pugačov je glumio da je onaj davno izgubljeni car Petar III. Petar III. Romanov, tako da prikazat će i to, i na samom kraju romana, čime se novela i završava, jeste i to smaknućem Pugačova. Svi znamo da na kraju je carska vojska pobedila, da su prozreli su Pugačovljeve planove, njegov pravi identitet, naravno čuveni Aleksandar Suvorov, veliki ruski generalisimus i feldmaršal, ne znam, Austrije,
Sardinije, grof od Svetog Rimskog carstva, čovjek stvarno ima toliko odlikovanja, ne možeš ni da pohvataš sve, ali jedan od najvećih generala u istoriji, naravno navodno čovjek koji nije izgubio ni jednu bitku nikada, tako da Aleksandar Suvorov je zarobio Pugačova i na kraju su ga smaknuli. Čak i ta scena smaknuća se nalazi u Kapetanovoj kćeri i na celu tu istorijsku pozornicu je umetnuta jedna divna ljubavna priča između našeg glavnog lika Grinjova i njegove obećane drage. U čemu se ogleda briljantnost dela Kapetanova kći? Ako mene pitate, jeste to sjedinjavanje romantizma i realizma. U ljubavnoj priči između Grinjova i kako se zove devojka, i njegove obećane drage, ne mogu sad mi je stao mozak, ne mogu da se sjetim kako se zove, i u odnosu između Pugačova i ovog Grinjova se primećuje toliko na neka romantičarska osjećanja, ima ta romantičarska aroma zaista. Mislim, Puškin jeste najznačajniji predstavnik ruskog romantizma sa Ljermontovim, ali uz taj jako izražen romantizam prisutan je jako taj realizam u prikazu nekih dubinskih osjećanja, prikaza te realne istorijske pozornice i tih pravih istorijskih ličnosti. I kažem, Puškin zaista se nije bojao da uđe duboko u ličnosti likova i pokaže nam neke stvari u prevrtljivoj ljudskoj prirodi. Ja sam Kapetanovu kći čitao još 2023. godine, dakle pre 2 godine, ali još uvek ne mogu da zaboravim lik Pugačeva. Način na koji ga je Puškin okarakterisao je prosto impresivan. Postao mi je jedan od omiljenih likova u književnosti. I taj njegov odnos sa glavnim likem Grinjovim je nešto posebno. Taj kontrast u Pugačevu između takve monstruoznosti kada je u pitanju odnos prema ratnim zarobljenicima, a s druge strane takva blagost i milost prema samom Grinjovu i čak prijateljstvo, kad mu je on u onoj koči, nije ni znao da je to Pugačev, dao mu onaj kožuh neki da mu pomogne i posle taj neočekivani susret meseci kasnije, zaista nisam tako nešto video. Koliko god bio realan u prikazu Pugačeva, Puškin je i tu imao malo romantičarsku crtu, jer je htio da nam pokaže da i čak takvi divljaci i nastrani ljudi kao što su Pugačevi suštinski nisu loši ljudi i umeju da pokažu te divne momente blagosti. To prijateljstvo između Pugačeva i Grinjova je jedinstveno nešto i to samo Puškin može, zaista. Naravno i ta ljubavna priča, kad uzmemo, tu se mnogo stvari upliće, imamo te klasne razlike, onda roditelji koji ne žele da se ona uda za njega, onda Grinjov ima probleme s roditeljima, ne može da bira svoju profesiju, već ide ono što mu naredi, imaju ta patrijarhana načela, ona ta, kažem, istorijska pozadina, mora da ide da ratuje i tako dalje, prijeti momčam. Ali na kraju, da kažemo, poruka što je Puškin htio da kaže da prava ljubav uvek pobeđuje i da šta god se našlo na putu, na kraju se uvek nađe to rešenje ako je ljubav prava i iskrena, uvek će se naći put bez obzira na sve, što je naravno najuzvišenija poruka koju možete dobiti u književnom delu.
već sam govorio da ovde zima nema neki pretjerani uticaj, ali roman se dešava tokom zime, a i vrlo je upečatljiva na početku. Imamo scenu sa Mećavom koja je vrlo atmosferična, kada Grinjov putuje kočijom i onda ga zadesi Mećava i onda gubi svest na momente, muti mu se pred očima, onda vidi neke senke i odjednom naiđe Pugačov, što onako jako upečatljiva scena, zaista. A to nije moglo da nije zime. Tako da, eto, i to je vredi pomenuti. U svakom slučaju, Kapetanova kći je remek delo koje treba da se pročita, Puškin je stvarno, s njim nema greške, najveći ruski pesnik, a i pisac isto, tako da jedan od, ako ne i najveći. Šteta što je imao tako tragičnu sudbinu, ali mora se pročitati Kapetanovoj kći, dajte šansu tome. I, dragi knjiški moljci, ovo su bili tih 5 klasika koji se dešavaju tokom zime, ili ti 5 zimskih klasika. Nadam se da ste uživali u ovome, da ukoliko niste čitali da ste naučili nešto novo i da sam vas privukao da pročitate neke od ovih dela. Želim vam svako dobro i prijatno veče do narednog puta.